Vrućina, vruće. Ćao, Dule Sklek, pokrite lek. Vrućina, lepo. Znojite se, izbacujete štesne materije, super. Zategnete se. Mislim, gledajte. Mnogo ne vežbam, ali onako manje sam jeo i gledam kvalitetnu da jedu. Ali šta kažem, ovo sad iscrpljujuće, sad kao hoćemo leto, moramo da prebrodimo, a opet kao neko trenira, znaš, vežbe, vežbice, 10-15 km bar dnevno, nekad i 20-30 kad poranimo neki vikend ili tako, kako odredi. I ovaj, što ću da vam kažem, šta je dobro za evo? Ja sam imao problema ovo sa zglobovima i tako to, ovaj. Pa sad ja sam koristio ono kao, aj, uzmi glukozamin sulfat, uzmi ovaj, goveđ želatin, to je okej, okay, neki želatin, ovo ono, ali kao, ko je iskren, sad sam pio kao sok od Zove, to isto kao da je dobar. Pa onda, na primer, štrudle, mislim, taj mak, ono da ima, dobar je mak, ima dosta tih minerala, vitamina i tako to, hranljiv je, i to je dobro. Ove. E sad ono kao testa brašna i to nije, kačama kad napravimo ono belo ono brašno i onda nešto s povrćem i tako to, to je dobro. Ali ja sam video, na primjer, zadnje vrijeme, ono, volim, pošto ono ima priroda, domaći, voden, onako, tečna. A, ovaj, krastavac, video sam da mi to prija. Razumete? Ali baš ono, kao gledam, kao kod zlobova. I baš ono, čitam, ono, baš prija. Znači, neka je plavi patlidžan, tikvica, krastavac, nešto u tom obliku. Šta imamo još, ovaj... Pa verujte mi, one kao one dinje, znači dinja mnogo hradnjivija, onim, a ono tečnije, kad doćete samo malo osveženje, tako to onda ono lubenica, ali, ovaj, ali dinja baš ono kao kad ste osveženje, a i gladni, minerali baš nešto iscrpljujuće ste radili pre podne, ovo ono, i onda ono popodne, ono predveče, ono bolje ono dinju da nas nahrani. Razumete, trčali ste 20-30 km, teško, oznojavo, crpljuće. Znači, zapamtite ono nešto, tikvica, dinje, bundeve. Znači, ima ovo što je naranžasto i za kožu, šargarepa. A ovaj, ali posebno ono kao za zglobove, znači imamo jabuka, tikvica, krastavac, soko zove, mak, ne znam, strudle s makom. Ovaj, ili samo mak stavite u neku ovaj, kako to treba da se spremi, da se natopi, da se malo da se ostoji, kako se već sprema. Šta tu još dobro? Paradajz je jak, on je kao za ali dobar je ono za srce. Onda imamo maslinovo ulje koje je dobro za srce, za opšte za energiju, pogotovo ako idete u planinu, da onda je voda i maslinovo ulje su vam potrebni, kako što je veća visina. Znači voda za uopšte organizam. Ovo je malo maslinovo ulje, tako hrani vam. Poveže vam malo mozak i organe, ono telo i malo nahrani. Aš ću i tako to, gotovo za visinu, dobro je. Što imamo? Normalno neku ribu ono, uzimate, ali ovo, imate tu veze, koje su vam veze neke hrane, jedna s drugom, šta kako. Znači, ne uzimate nešto što nije prirodno, što je što manje da je prskano. Što je onako prirodno i normalno nešto, perite povrće i onda uzmete, na primjer, super je, ne znam, za skidanje stomaka ili šta, znači pečete krompir, onako sa koricom operete
i samo malo se ono se zapeče i onda jedete sa koricom. Imate u sasvim dobra pekara, imate bar, ne na svakom mestu, na ovim mestuznim mestima, ovim velikim, imate gde daju kao salatu i ta neka peče neka mesa. Imate krompir sa koricom i nemam pojma, ono nešto, da li začin, peršu, nešto, beli luk, ovo ono, znači neka marinadica. Znači aromatizovan kao krompir. I to je super, ono, sasvim dobro je pekvari. Bar tamo ima ono kod Kolarčeve. Te neka bio Toma. Šta imamo još? Normalno nekad uzmete ono limun, ono, pomaranđa, ne sad pomaranđu, sad uzmite, to je inače ovako dobro, ananas, ono kvalitetno, nego uzimajte ovo što je sad, znači neke dženerike, dženerike, te, znači te ono piskavci što je dženerike, znači bilo šta, nešto naberete od onda breskva, dudinje, trnjine, kako se zovu, kupine, jagode, znači šta sad ide, višnje, razumete, višnje, trešnje, marela, i sve to što je dobro, sokiće neke prave, ako uzmete aronija, borovnica, nešto, one prave, znači ono sočne, i onda bistrite, znači što kvalitetnija hrana, to ćete vi da budete, što kaže, unutra ono kvalitetniji. I pomalo vežbate, znači stalno nešto pumpate, razgibavanje, zarogavanje i povremeno ono pomalo kao nešto pogurate, povučete. Znači uvek razgibavanje, šta? Treba vežbe snage? Treba. Ali prvo je osnovno da mi razgibamo, da mi pocirkulišemo. I kad mi pocirkulišemo, svaki deo tela pocirkuliše, onda ću ja lako nešto da vučem, da guram, da sa strane. I tako da javlja se dlaka. Tako da pazite s ove vrućine, normalno da je teško, krenete ono nekad. Znači krenite ono uvek, u principu možda trenirate ono od 6 sati, od 7. Učite, završavate sve to sa vežbicama, završavate do 10, vi ste završili. I onda možete posle ponovo od 6 ili od 7 uveče opet trening. Do 8, 9 i završite se. I onda polako, mirno, nešto prošlete u kuće, ovo, ono. I onda dok vi, na primjer, onda možete da spremite ono zeolit, da uzmete toplom vodom, pa ste uzeli zeolit. Znači za trigliceride, za jetru, za... Uopšte za... Šta smo rekli, protiv zračenja. Uranijum i tako to, znači uopšte za imunitet i to dižemo. Osjećate se, brate, kao kako neku snagu dobijete. Nešto, neku čustinu u mišićima, nešto prođe, nešto prostruje, to je. Znači, ono, popijete nešto sa 3 deci vode, onu kašticu. Znači, ako radite neku, hoćete nešto da se iščistite, ono, stvarno, onda možete i 2 i 3 kašćice unutra, imate plastičnu kašticu u zeolitu. Znači, kad bojete zeolit, onda za 30-40 minuta ili sat vremena, znači, malo začekate, znači, ne jedete ništa, znači, možete popijete malo vode, malo u sto, još dodate, kad se popili ovo, sa toplom vodom, znači, zeolit, ne vrućan, evo, nego onako topla, i popijete to, i onda povremeno, pomalo, da li neki čist, onaj proceđen, onaj sokić, neke aronije, pojma, višnje, borovnice, nešto, znači, popijete se još nešto, još malo neke vode, na sobnoj temperaturi, ne ladno. I sačekate dok spremate to, napravite secko, sitno seckate salatu, paprika, paradajz, znači luk, crni, bijeli, i uzmete krastavac normalno, ili neka malo skuvana tikvica, e tako pomaže. Sa tim naseckate ono u salati, tako normalno maslinovo ulje. To je to, ali znači, da ne zaboravite, znači za glovoje. Znači ono, goveđi želatin imate, na primjer, ja sam uzimao neke školjke koje su dagnje, znači te školjke dagnje Novog Zelanda.
taj neki sirup. To je dobro. Znači za uopšte za mišiće, za neke grčeve, ono kao šargarepa, za zglobove isto jabuka. Ono ili znači imate ono tikvica, krastavce, sam baš uzimam to krastavce ovim vodeni i baš vidim onako čist kad uzmete krastavce, nešto presečete sad. Ćete jesti, na primjer sad ste kao niste jeli pa ješću posle pa ovo pa ono pa a krećete od kuće, vi samo uzmete ono operete krastavac i sečete krajeve i onda s onom korom malo jedete, spuštate se na stanicu, grickate, jedete, razumete kao neku dužinu ono šargarepe. Znači za zglobove i krasa, tikvice, jabuke. Normalno, operete se u slanoj vodi, imate banja ovče, da se operete u blatu, slana voda, za kožu, za zglobove, i tako da, te neko, znači uvek pomalo šetajte, tečkarajte, razgibavajte se da procirkuliše, onda vam je dobra, vam je koža, zategnuta koža, znači bit ćete dobri, evo ja. Što kaže, vidite, u 55. godini. Pa neka sam i sa 30 godina, i sa 20, ono. Isti sam ovako bio i sa 20. Tako ništa, ono redovno pogledate se, date krv. Znači kad pređete 40. date jednom godišnje, date krv, odete kod nekog kožno. Kara, znači nemojte nešto se izlažite suncu, namažite kremu, dugačke rukave neke ako imate, ako trčite. I poslije ćete vi da odete, ne znam, u lad, u ovo, ono, i onda možete u običnoj majici, ali da bežete u ladu. I čujete se neke vrućine. Po vrućinama možete neki lakše, znači nešto po ravnom, nešto prođete biciklom, ili kao prošetate negde, jer razumete od do. Malo prošlete normalno, kažem, sa rukavima, sa ovo, sa ono. I to je to, znaš, po onoj vrućini, a ne neki napor, ono, trening. Trening završite do 9, bilo bi dobro do 9 završite trening. I onda posle, od 7 uveče, opet to, ako radite drugi trening. Ali sad, ono, znači tu možete neka razgibavano trčenje, razgibavanje, protezanje neko, razumete, kao neki ples, zezate se, neke igrice kao školice, nešto, cop, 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 vamo, tamo, tako nešto se igrate, zezate, opteretite neki deo tela, razumete, razgibate, vidite gde ste, šta ste, protegnete se, malo visite na šipku, znači taj neki statičan neki položaj. Tako koji koristi. Tako, znači samim tim razgibavanjem, uvek vežbanjem, znači te oko zglobova, ti vi rasterećujete te zglobove. Vi ako stalno ste snaga, vi tu grčite, ono vam ostane u grč. I vi ponovo nešto na snagu opet grčite. Znači fora je da vi tu malo rasteretite, opustite malo taj neki deo tela, neki zglob. Jel tako on procirkuliše, razumete samo to, znači malo, znači dok vi odmarate, malo uradite kao, ja sad kao da radim masažu, znači ne radim, razumete, samo malo pokreta, znači to vam je najbolje, pokret neki gibanje, razumete, tamo, vamo, znači ja sam radio trening, sad negde kući ili bilo gde napolju, parkiću, na stolici, ja sad radim, na primer. Znači, to otprilike ima uticaj tu, oko tog zgloba, ali ali sekundarno, drugo, treće, koleno ima uticaj na celo telo, svaki vaš deo tela, ako je procirkulisan, on pomaže. Jer ono izvlači odavde ono krv, hoće da pošalje tu i onda ono izvlači vamo i onda radi i odavde malo da izvuklo, onda ono, znači dolazi do razmene, pokrećemo ovu cirkulaciju i to je to, bilo kako vežbanje deo tela, većina mi za taj deo tela, ali delimično, znači uvek ima neki procenat, 30%, 20%, 10%,
deluje i na ostale delove tela. Znači tako deo po deo, deo po deo. Razumete, zglob po zglob. Znači nekad vežbamo, kad pomažemo se nekom kao drugom rukom i kao vežbamo sebe. To kao da nas neko masira. A mi sebe. Razumete nešto? Ja sad sam sebi tu masažu. I samo kad uradite ovo, osjećate kako teplina. Ne razumete, samo ovo da radite toplina. Znači imate neki problem sa kožom, bilo kakav problem imate s kožom. Znači, ovo će da nam pomogne. Ne razumete, bilo kakav problem imate ovde. Znači ovde vam se grči nešto. Sad ja ne znam, na primjer, pazite, možda se grči od ovo, kao imate masno tkivo. I sad tu negde kao igla ono ovde, i sad to meni možda utiče ovde, pa mi trne prst. Znači ja mogu sad se masiram, znači ovde radim ovo neku, protresem, pa neću mnogo tu da pritiskam na to mesto, ali okolo, dalje, znači mogu da nešto, da bockam, pipkam, gnječim. Jer razumete, znači radim masažu i vibriram, lupkam, čupkam, jer razumete, vibracija i deluje, znači bilo gde radim, čupkam, grčim, znači imate kanaliće ovde, pogurate kao drenaža na nogama, na stopalima, na ovom i gurate, grče. Savijete zglob. Znači, da bi nešto vežbali neki deo tela, treba da ga zagrejemo. Zagrejemo, to jest na neki način da prokrvimo i da se na neki način ono opustimo. Da mi kažemo, mi se osjećamo. Osjećam se ovaj samo nosi ga tele. Kuzim ovo gleba ja. Osjećam se ovaj opušteno. Znači, prije nekog vežbanja, znači, prošetamo, koncentracija, malo ono, razgibavanje, oblikovanje i mi hoćemo da se relaksiramo. Znači, zašto kao sasvim lagano ono, hodam, pa trčkaram lagano, znači, neki tempo, nema veze, 12 minuta po kilometru, 11, 10. Znači, opušteno, lagano, džogiraš, samo da se opustim i onda se relaksiramo. I lepo se, to je malo lakše sad kada je toplije. I onda se opustite i super se on osjećam. I onda nastavite nešto kao jače. I onda će to da legne to jače, legne na ovaj manji napor. U stvari na tu cirkulaciju, onda ono, razumete, kao da možete da dišete. A ono je brzi, ono zaguši. Kao sad brzi, kao veći udarac, on vas zaboli. Vaše telo kad je zagrejano, kad je dobro, malo dobilo tonus, neko kad vas udari sa strane, jer razumete, vi ne osjećate tu bol. To što je to dobro, ima tonusirano, jako je, a i zagrejano. Razumete, i onda tu nema, manji bol. Zato što je jače, življe. A ima i druga stvar, kad nemate bol, kao nemate bol, ali zato što ne osjećate, zato što ste paralizovani. Pa kad vas neko pipne, vi ste u paralizi, nemate bol. I tako, da ne dužimo, da ne dužimo. Leto je. Mare, da li se čujemo, Mare? Znači, plivajte, malo budete u vodi, bučkajte se neke mineralne vode, slane, lake, onake.
Znači budite tu negde ono do pola sata, nemojte preterati, zavisi kakva je. Ako je temperatura 40, 41, onda mora 15 minuta samo, razumete, već ono sa 37 možete da držite pola sata, sat. Ono i više i tako. A ovaj, znači plivanjac, bicikla, trčkaranje, hodanje, hodanje uzbrdo, nizbrdo, i tako, razgibavanje, vežbice usput, uradite po neku vežbicu, negde uvek ima, možete radite nešto ruke, sedite negde kao stojite, vi nešto nogama, ono, pokrenete da pravite cirkulaciju, te neku kao vežbicu, nešto opterećenje, balans, ravnoteža, nešto odradite i to je to. Ovaj, i ova zdrava ishrana, lepo spavanje, na primjer, bar do 11, ono, da zaspite, vi se naspavate do 5-6, ono, bare, možda je dovoljno. Ako redovno bažete od danas, bit će super. Tako nešto. Ako nekad nešto poremete ili ništa, šta je, onda nešto malo odmorite, vidite više kiseonika i tako, ono, ništa, predvrujte. Taj dan malo lakše još trening ili tako to. Što ne preterujete nešto s treningom, ako ste super, ako ste odmorni, ovo ono. Ono super trenirate i tako. Malo gledate osjećaj i ovo ono, sat, na primjer, onako orijentacijono koristite sat. Da li je puls, kažu nije dobar puls ovo ono, on puls na primjer pokaže, trčite 15-20 km i on pokaže prosječni puls 150 na primjer. To je na primjer, vama je puls možda 146, a on pokazuje vam prosječno 150, znači nije. Znači on je u principu tačan, pokaže malo više. I ono kad varira, malo ono, pridobite dobro sat, ono u principu pokazuje, bar ovi 9.35, 9.45 i tako i 9.55. Ranje, ovaj, tako da, to je to. Ovaj, on pokazuje, možete da trčite na puls, možete da trčite, ali na primjer sad je velike vrućine, vama puls skače, vama ono, znači, nemojte da idete na tempo, nego idete na puls. Ja razumete, ne možete, znači, zato vam je bolje puls. Kad je ladno, opet nešto puls, ovo, ono.